Zadovoljstvo mi je da vas u ime zaposlenih u svoje lično ime pozdravim. Danas je Vidovdan, dan kada se najintenzivnije sećamo naših kosovskih božura, ali i dan kada se u školi proslavlja jedna najljepša svečanost, a to je dodeljivanje nagrada najboljima, takmičarima, vukovcima, đaku generacije i hvala vam zbog toga. Mnogo ste radili, mnogo ste se trudili i svoje znanje iskazali kroz takmičenja. Time ste doprineli da škola Ratko Lukićević drži svoje mesto u samom vrhu među školama u Nišu, a i šire naravno. I ja vam se iskreno zahvaljujem na tome i čestitam na postignutim rezultatima. U vašu čast, najmlađi vaši drugari sa svojom vaspitačicom Mirelom Rajković pripremili su jednu svečanost. Pa jedan veliki aplauz da pozdravimo ovu priredbu smo i nazvali Mali za velike. Vi ste osmeci stvarno veliki, ali vidjet ćete da smo oni u drugom smislu baš mnogo veliki. Žao mi je što mnoga deca nisu tu, zato što su otišli na more i kod bake i deke, ne znam već gde. Znači, prepolovljena je grupa, ali vidjet ćete kako su se lepo snašli i uživat ćete u ovo. Hvala. Lepotanija, može? Da. Hajde da gledamo. Neko dolazi. Ko li je to? Dobro jutro, mi smo galama. Jao, galama nam ne treba. Meni je žao, ali moram da vas vratim. Čujem nešto s ove strane. Opet kuc, neko dolazi. Ko li je to? To nam treba. Samo izvolite, uđite. Molimo za finu tišinu, jer tišina vodi duši. Molimo za finu tišinu, jer tišina je zdrava za uši. Jao, dolazi neki zoološki vrt. Šta je ovo? Ništa od tišine, bar je bila na kratko da me želja mine. Proći će i ovaj zoo, a na galamu ću staviti tačku i na kraju ću odvojiti mačku. Poštovana publiko, dobrodošli u jedan zanimljiv i neobičan sport. Naše blagajne radi 24 sata dnevno za vas. Vi možete kupiti i bele, i žute, i plave, i šarene karte i zajedno sa svojom maštom ući u ovaj svet. Dakle, koga ćete vidjeti u ovom zoološkom vrtu? Pa to zavisi od vas. Za početak zapravimo ovako. Sjedi žaba sama na mjestu lokvanja. Tačno, za početak, žaba. A sada letimo do neba od sunčanog lista, jer tamo nas čeka velika, lepa ptica.
korak vi da budete mali, lepi, igli. Bravo, i za kraj, vi sa šarenim kartama, svešćete nekog ko nije ni plavni žur, njegov roze poza je poznata i zove se Panter Pink. Lepo se društvo zbira
Eno je tamo. Uspolio je tu studiju. Ne znam. Kaća? Kuda se sa tom torbom, upita mi romačka. U školu, đak sam. Ovo je torba đačka. Mogu li ja sa tobom mačkino škola? Ne možeš, draga, nema za mačke škole. Mački je dosta da zna presti, da zna loviti, da zna jesti, da se zna verati i da mjausa. A sve to mačke koje puše. Nije tako, mi smo mačke, radamo da brojimo. Jedan, dva, jedan, jedan, dva, jedan, dva, jedan, jedan, dva, dam, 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 jedan, to je kad si sam, dam, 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 jedan, to je kad si sam, da su ti i tvoj brat, i zemlje i prvi skrat,
ti malo predi. Neće ni da prede, a još kako ume, tako određen čini se ko da ne razume. Ogrene me ćeve, stresene za sebe, ja i pokažem lutku, ona je ogreve. Ako hoćeš, evo ti možeš širit mali, tek mi metnut na glavu, a ona ga svali. Dođi, razbojniče, jedan brkati. Kamo sladima. Odno je miš. Što je si otelo? Pa otelo sam. Pa gde je? Tamo. Pa gde je? Tamo. Gde je? Evo je u drugu kuću. A gde ćemo sneg sejati? Po dvorištu, igralištu, pošli. I breziku. Šumom ispod granja, gde god igranja. A gde će sneg klijati? U mom srcu, u tvom srcu, u srcima sviju. Klice snega smiju. A gde će sneg cvetati? Na mom licu, na tvom licu, na licima sviju. Što se s nama smiju. Ovo je igranta bez prestanka, ali svaki početak ima svoj kraj. A pošto je mesec maj, mačijem kabareu je kraj. Hvala mali drugari, ulepšali ste nam ovaj dan. Ste sjajni. Gde to mi?